Ih, moj brat opet bio pored mene. Kako mi samo nedostaje. Ne znam samo način kako da doživim. U stvari znam način. To je jedini način. Ti ću kod Vrače i živjet ću ga. Daću mu sve moje bogatstvo koje imam. Sve ću mu dati samo da mogu da posjetim. Sedi. Znam zašto si došao. Zašto? Tu živiš svog brata. Kako si to znao? Sam sveznajući brač. Živim već vekovima. Sve znam. Želim da mi ostiš ustu. Hoću. Ali... sigurno. Jesam. Ipak je to moj rođeni brat. Toliko sigurno. Nisam siguran, to mi je rođeni brat. Polako, dečče. Polako, ne žuri. Šta da ne žurim? Ne žuri u smrt. Kako smrt? Kakvu smrt? Sačekaj. Ovo kako? Može samo jedno. Da, to je tvoj grob. Ovo je tvoj grob. Neka bude tako. Da li si siguran? Ako oživim tvog brata, ti ćeš završiti u grobi, dečko. Ti i niko drugi. Neka bude tako! Ne hrli, dečko! Vrati se! Vrati se! Ne. Neće znati kako njegov brat oživi. Iz tog trena oživeći i onaj koji ga je u grob poslao. Vreme je da oživim njegovog brata i ubicu njegovog. Buffalo soldier come from America. Buffalo soldier. Brate! Si živ? Si živ? Šta se desilo? Uspe. Vraš ti uživao. Dođi. Dam. Niko ovako dođi, stani. Šta se desilo? Zar se ne sjećaš? Čega? Prvog Johna. Sjećam se. Koliko je prošlo? Mnogo je prošlo. Više od 4 godine.